Ćao svima. Ove godine sam želela, pošto imam malu baštu u dvorištu, želela sam ove godine da te neke travčice što imam, kao što je rukola, peršun, pa sad još sam tu nešto posadila, htela sam da obeležim kamenčićima šarenim, prosto da bi bila bašta šarena i malo onako lepa, ne da bude samo sve zeleno. I zato sam uzela boje, znači najobičnije akrilne boje i bele kamenčiće koje imam velike, nešto oko kuće. Gledala sam da imaju ravnu površinu na koju bi mogla da napišem neki tekst. E sad, naravno, svaki put krenem najlogičnije, kao što smo učili u školi, sve sa kistom, i onda se desi da dobijem ovakav kamen. Ne znam koliko se dobro vidi. Bukvalno mu se vidi svaki pokret sa četkicom. Da bi se to izbeglo, treba obojiti i raditi sa sunđerčićem. Uzela sam malo bele maksimine boje, akrilne isto. Sipala sam si ovako u jednu plastičnu časicu, koju posle čak ne moram ni da perem. A boju zelenu sam stavila direktno na kamen. Recimo ovaj žuti kamen. Vidite kakav je bio i potezi su se videli kistom ovde. Ispadne malo svetlije, ali se zato ne vidi ni jedan potez. Tako ćemo sada da uradimo i zeleni. Znači, malo sa sunđerom umočim u belu akrilnu boju. I onda prosto tapkam. Ispašće malo svetlija boja, ali neće se ništa videti. Pa čak da pače, meni se i više sviđa nego da je baš onako jako zeleno. Stopilo bi se sa rukolom, paradajzom i ostalim. Inače, ja sam kamen, ne znam da bi, i onako, iako je beo, ne znam zašto, ja sam ih prvo skroz ofarbala akrilnom belom bojom. I kad se ovo osuši, napisat ću, znači, tekst kakav mi je već potreban, flomasterom crnim, a onda ću preko svega da prođem sa lakom. Znači, imam zeleni, imam žuti, sad još moram da odradim ovaj moj crveni i plavi kamen i idu u baštu. Jednu stranu sam ofarbala, sad krećem na drugu. I da, htela sam da vam kažem da u suštini, znači, bašta je sad već nikla i sad se već jako dobro vidi šta je šta. Ali ovo je mnogo zgodno da imate kad ste tek posejali, kad je seme u zemlji i kad vi još uvek ne vidite, još uvek ništa nije niklo, i onda možete da vidite šta da očekujete, u kom delu treba šta da vam nikne. Tako da, ovi kamenčići će u suštini meni sada da budu samo ukras, a sledeće godine će u stvari prava njihova upotrebna vrednost da bude ta što će u stvari da mi kažu gde sam šta posejala i da mogu, šta mogu gde da očekujem i da vidim. Tako da sad ih okrećem i tapkam drugu stranu. Ja volim da moja bašta bude lepa, pa zato kod paprike imamo
kamen koji obeležava papriku. Ovdje imamo kućicu za ptice. Ovdje imamo obeleženu rukolu. Pored je peršun. A ovdje su reznice lavande koje nadam se da će da uspe barem 2-3, ali to ću da vam pokažem na drugom videu kako sam radila. E, to je moja bašta.